ne samo da ima uspeh suda, mora da ima i individualni uspeh. Visoki savet sudstva, Komisija za vrednovanje rada sudija i predsednika sudova, donela je odluku broj 119-05-011-87/2018-01 od 7.11.2018. o otpočinjenju postupka redovnog vrednovanja rada sudija i predsednika sudova, Višeg suda u Vranju, pa onda Zaječaru, Negotinu itd. itd. Prema, kada je u pitanju Viši sud u Vranju, naš apelacioni sud je apelacioni sud u Nišu, Visoki savet sudstva je odredio komisiju sastavljenu od sudija apelacionog suda u Nišu. Komisija je tražila izveštaje, znači vezane za kvalitet, vezane za kvantitet. U okviru kvantiteta ide i dužina izrade sudskih odluka. Mogu vam reći da ovde toga skoro i da nema, da se odluke izrađuju do 30 dana, retko negde da se taj rok prekorači. I ocenjene su sudije, sve sudije osim sudija koje su nam skoro izabrane, one su ocenjivane pre toga u svojim sudovima prilikom izbora za ovaj sud, naravno i tamo su one bile odlično ocenjene, a sada sudije Višeg suda, znači za period od 1.7.2015. do 30.6.2018. su ocenjene ocenom izuzetno uspešno obavlja sudijsku funkciju. To je najviša ocena koju sudija može dobiti za svoj trogodišnji rad. Što se tiče predsednika suda, odnosno predsednice suda, ocena je bila i kao sudije, naravno kao i ostale kolege, a i kao obavljanje funkcije predsednika suda, ocena je isto izuzetno uspešno obavlja funkciju predsednika suda. Ne da se hvalimo, ali to su činjenice i s pravom možemo to da podelimo sa građanima Vranja, da znaju da ovaj naš region, ovaj naš grad i naši građani dolaze po pravdu u ovakav sud i pred ovakve sudije. Ako imate u ovom delu neka pitanja, izvolite slobodno.